I evo, dragi moji, kao što sam obećala, u ovom videu ću vam pokazati neke kremice koje sam kupila u Čačku, u domaćoj apoteci. Ukoliko ne znate, ukoliko ste prvi put na ovom kanalu, moje ime je Milica Mihajlović sa YouTube kanala Vlog Milica Mihajlović. Na ovom kanalu možete pronaći mnoštvo fenomenalnih video recepata. A od skoro možete na ovom kanalu pronaći moj vlog, recenzije vezane za šminku, kozmetiku, raznorazne savete i druženja sa vama. Tako da, eto, prijavite se na kanal ukoliko to još uvijek niste uradili. A sada nastavljamo sa ovim videom. U pitanju je apoteka Čačak i kod njih sam uzela dve kreme. Evo tu je i račun. Jedna krema je za moju sestru, a druga je za mene. Sestra iz Beograda naručuje tu kremu. I evo reći ću vam koje su cene. Engleska krema koju je naručila moja sestra je 227 dinara, a hidrantna krema sa bademom je 190 dinara i ta krema je za mene. I evo sada ću vam pokazati kako one izgledaju. Ovo je ta hidrantna krema, a ovo je engleska krema. I zaista dugo traju, imaju dosta prirodnih sastojaka. Šta da vam kažem kad, eto, sestra iz Beograda to naručuje. Ja ću sada namazati ovu kremu koju sam kupila za sebe, a sestrinu ću samo otvoriti da vidite, pošto neću da je diram. I evo da, prvi put sam kupila ovu, baš ovu kremu. Kako vi nanosite kremu? Evo vidite, ona je prilično kremasta. Ne znam koliko uspevate da vidite. Prilično je kremasta. Nekako bogate teksture. Sad ćemo vidjeti kako se razmazuje. Miris, baš miris na badem. Baš se osjeća badem. Moja mama ovako ceo život nanosi kremu, a na ovaj deo ovako. Ovako. I onda ovako spusti. Ja sam to od nje videla, naučila. Kako vi nanosite kremu, napišite mi. E da, nisam stavila na lice, na vrat, pardon, a i on je deo lica. I evo koliko sam potrošila. Zaista jako, pa nije baš mnogo malo, zato što je nekako bogata tekstura, kako da vam objasnim. Kao da je poluhidrantna krema. I baš se osjeća miris badema. Nekako, utisak je kao da je i polumasna, poluhidrantna. I ovakve vežbe ja radim za vrat, da bi se vrat podizao, ovako. Znači prebacujem, sad ću vam pokažem iz profila. Znači donju vilicu podižete i nekako donju usnu prebacujete preko gornje. Time se vežbaju ovi mišići i kažu da oni koji imaju podvaljak ili im ovaj deo visi, da kroz neko vreme vežbanja na ovaj način da se to malo koriguje. Tako da eto ja radim te vežbe. Evo sad ću nastaviti. Znam da izgleda čudno, ali mislim da ako ovo nekome od vas pomogne, znači da je vredelo. A ukoliko je nekome to odvratno, možete da prestanete da gledate. I to je to. Znači na taj način se zateže vrat. Ovaj deo ovako masiram. Oči ovako. Prvo ovako, a zatim ovaj veliki krug. E, a posle toga uradim ovo.
da se svi ovi mišići razmrdaju. I tako, nadam se da vam se i ovaj video dopao. E da, nisam pokazala sestrinu kremu. Ova krema je ovaj nešto masnije teksture. Ne znam koliko uspe, da li uspevate da vidite. Dosta je masnija i ona se koristi kao noćna krema. Cena smešna, 200 i nešto dinara. Traje čitav mesec, ako ne i duže. I kažem, eto, apoteka Čačak. Ne treba bežati od stvari koje su domaće, koje su iz apoteke, jer vrlo često može da se desi da takve stvari imaju mnogo manje hemije, da su mnogo neutralnije i zdravije. A naravno, ukoliko želite da izgledate lepo, sveže i mladoliko, to najviše dolazi od vašeg unutrašnjeg zadovoljstva i načina života koji vodite. Ljubi vas vaša Milica. Ćao!